Umesto table, pred starijim osnovcima i srednjoškolcima od danas su ponovo monitori i kompjutera. Zbog pandemije COVID-a, po drugi put ove kalendarske godine u Srbiji online nastava. Za nas se realizuje preko Google učionice i može s nekim profesorima i preko Vibera, ali ja mislim da je za mene mnogo bolje kad idemo stalno u školu, zato što ništa ne može da zameni živu reč profesora. Ti si smer finansijski administrator, kako realizujete praksu? Praksa nam je u školi zato što ne smemo da idemo u preduzeće zbog ove situacije. I nastavnicima znači iskustvo s proleća. Online se rešavaju i matematički zadaci. Matematika samo po sebi kao predmet veoma je teška ponekad za učenike i kad je neposredna nastava u pitanju. Od početka godine je bio taj kombinovani model koji je, da kažem, kočio onu brzinu kojom se obično realizuje program. Međutim, sada se prolazi samo na online nastavu, to je praktično nastavak samo, nije ništa novo za nas, mi smo se već uhodali što se tiče tog rada. Ponovno uvođenje ovog modela nastave spremno je dočekala i najmlađa Pirotska osnovna škola. Mi smo bili spremni i kada smo prešli na online nastavu od danas za sutra, tako da smo i sada, ali naravno uvek je bolje kada deca idu u školu jer se deca na taj način socijalizuju, druže se, živu reč niko ne može da zameni. I ja uvek volim da kažem, profesorski, nastavnički, učiteljski posao je jedan uzvišen posao jer mi oblikujemo dečje duše. U klupama su u školama samo osnovci od prvog do četvrtog razreda. S obzirom da je treći razred, nema online nastavu, ali u muzičkoj školi smo prešli na online nastavu i dosta nam služi to neko iskustvo koje smo imali u prethodnom periodu kada je i redovnu nastavu pohađao online. Prosto roditelji moraju sada da se snalaze i da prate nastavu. Oni koji rade, verujem da je jako teško, ali moraju da pomognu deci. Nastava će se na ovaj način realizovati do 21. decembra. Tada, ranije nego što je planirano, počinje zimski raspust koji će za đake u Srbiji trajati do 18. januara.